teški ide. Ne. Ajde, otvoću. Može? Ajde. Nema grdo, čekaj. Ajde. Ne, čekaj, mnogo sporo ga praviš. Ovo je sva! Kako? Ovo je stvarno ne! Ajde! Ostaje. Ajde, samo čekaj. Ovo je stvarno nešto! Pravi ovo! Zaporedite. Ovo je stvarno nešto! Ali što pravi ovo? Znači, nije to. Okej. Treba... Ja da ga gumam pa? Nešto... Uj! Pravi ovako. Osporo nešto, ja ne možem makati. Ovo što smo uzeli? Ovo je stvarno interesno nešto! Ali što pravi ova kopče? Najbolje nešto, nama i najbolje! No, ovako najbolje nisu ne treba pod tvoja kontrola. Nije to tvoja. Ja mislim da ja go najbolje. Samo ja ne... Zo? Ajde, čekaj. Ne. Давай najbolje nešto, ama najbolje! Kod tvojave drugarčeve. A me ne može, a mi je gajno sve. Da, hvala. Žena kifla. Žena mi žena kifla. Ama kifle. Kifle! Šina prekredira. Kima! Ide. Kifli. Viktor izgasno. Ipak mora se treta slika. Kifla. Ovo je najbolje nešto. Tako je, da? Така е, но ти си много ниско интелигентен и A ti ušte boljše me druže. Абе, извини, но може да че да... Dečko, vidi kifla imam, kifla! Vzemi kiflata! Ne te dobro, vzemi se jedan, dečko! Kifli prodavam! Najbolje! Viktor! Vrati mi kiflu! Ovo je najbolje. Kifli prodavam, Абе, ајде! Ovo je najinteresno nešto. Ама глуп си, не може ти да го контролираш. Moje! Ama... Ајде, Usta mi rekla. A zavisi popte. Ovo je najinteresno nešto. али многу си глуп за да го контролира. A ti si poglup, ne može, Извини, moje, мора ama... да течет го на... Kifla. Se zagoniš. Така ще се една. Dileri ova. Pa. Ja te što nošam, a? Ајде ти идам да го. A, ne možem. Ti možeš. Клик! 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 Абе, ја чуш. Kurac, ne su uroči. Su uroči. Gledate što možem ja, a? На назачки? A, ne možem. Klik! Ko normalan čovjek ne može.
Snimamo ustvarjave, čuti.